Za nju će ovo biti druga sreća. Prošle godine je zauzela 12. mesto na takmičenju za srpskog predstavnika na pesmi Eurovizije sa pesmom Znam. Ove godine će 2. marta u drugoj polufinalnoj večeri pokušati da osvoji srca i publike i žirija sa pesmom U noćima, za koje je sama pisala i tekst i muziku. I hoće li imati više sreće drugi put? To pita mladu kantautorku Ivonu Pantelić, ona je moja gošća. Dobro mi došla. Bolje te našla. Kako si, jesi spremna? Hvala na najavi. Jesam, pa psihički se spremamo svi. Dobro, poznato ti je i sama atmosfera, poznato ti je mesto, poznato ti je sve kako teku stvari. Kako? Je li sad samim tim što ti je poznato imaš veću tremu, veću odgovornost nego onda kad je bilo prvi put pa ne znaš ni šta te čeka? Upravo tako, da, negde mi je lakše što već imam prošlogodišnje iskustvo, ali upravo to što si rekao, s jedne strane, mi nije baš drago jer znam šta me čeka, ali već smo onako fino uplovili u probe, ostalo još vrlo malo, poslednja proba nam je u ponedeljak, tako da... I dobro, prošle godine je bila pesma Znam, 12. mesto si zauzela, sve ukupno kad se uzmu i žiri i publika, ove godine u noćima, šta razlikuje ih? Pa žanrovski se prilično razlikuju. Prošlogodišnja pesma je bila onako i vesela, a opet u formi je neka kao balada. Ona je u osnovi prvo trebala da bude u pratnji klavira, neka možda trap verzija, ali na kraju smo se odlučili za akustiku i gitaru, koju je posle 12 sati snimanja prvobitne verzije odradio na kraju Darko Dimitrov i to je bio prvi put da sam se ja rasplakala na svoju pesmu i onda sam odlučila tako nekako ishitreno kao i uvek da odem sa njom. A ovogodišnja je prilično onako progresivna, jedna druga strana mene. Ja za sebe volim da kažem da sam kao luk što se tiče muzičkog izraza jer imam nekako više slojeva, pa će ove godine publika moći da me upozna i u tom svetu. To je neki festival. Neke druge tvoje slojeve dodate. Da, da. Dobro. Nastupaš drugo veče. Drugo veče, pod brojem 11. Je li ti to isto otežavajuće ili olakšavajuće? Pa ne znam, prošle godine... Je lakše kad viš kako je prošla ova prva postava, pa onda... Ne znam, vidjet ću ove godine, jer sam prošle godine bila prvo veče i pa nekako... Da, sad ću biti drugo, ne znam. Bila je, ja mislim, preključe bila Tijana Dapčević ovde i ona je bila prošle godine. Da. I ona kaže da ove godine ima dosta tih mladih, neafirmisanih izvođača. Je li to vama već afirmisanima... bolje ili lošije ili ne znate ko može da vas iznenadi? Meni je mnogo drago što ima više neafirmisanih izvođača. Ja i za sebe negde smatram da sam kao u tom nekom novom talasu i da svi mi negde nemamo već neku realno osnovanu, ogromnu kao fan bazu, pa da to može da bude neki problem prilikom glasanja ili nešto slično. I drago mi je zato što je dosta svežeg zvuka, dosta novog zvuka, drugačija energija i mislim da je zapravo PZE idealno takmičenje da se mladi predstave, jer kao realno i nemamo toliko prilike da... Je li tebi to prošle godine dalo vetar u leđa? I tekako. Pa evo, vratila si se. Tako je. E dobro, sad sve ono što si preslušala, šta kažeš u odnosu na prošlu godinu? Pa upravo to, svež zvuk, u osnovi pop zvuk, nešto novo, nešto drugačije, ali ajde da kažem u osnovi da se pop zvuk nekako vraća na velika vrata i to mi je mnogo drago. I volela bih da ima još festivala i još prilika za mlade da mogu da nastupaju. Dobre, neću ja te pitam, ti se takmičiš da li imaš nekog svog favorita, ali šta se tebi svidjelo? Prošle godine nekako nam se činilo da je imalo više tih numera koje su se onako izdvojile. Bila je Sara, Zoe Kida, Konstrakta, koja nam je u početku bila wow, šta bi ovo. A posle kako je išlo, onda smo svi počeli bolje da kapiramo to što je ona uradila. Kako je ove? Pa Konstrakta je to ispala iznenađenje svima, jedno ogromno zadovoljstvo, mislim, za celu našu zemlju i za region, ali je dokazala da zaista negde trenutno živimo u takvom vremenu da je jako bitno i šta se prezentuje na sceni, kakav ti je odnos sa publikom, kakva ti je energija na bini i ceo taj koncept. Ne kažem da je nastup presudan, ali mislim da će ove godine biti. Mislim da će biti, ima dosta pesama. Ne mogu da kažem baš kao za favorite, jer upravo mislim da će taj efekat live-a meni presuditi barem. Jeste, to se i gleda. Sad ne možemo ništa da vidimo na osnovu onih sličica i vaših numera. Jeste tako, prosto odnos sa kamerom, kako neko komunicira, koketira, kako moj deda voli da kaže. I prosto sama energija, kako neko vlada scenom, kako osjeća pesmu, koliko iskreno toj bini, koliko živi to što
govor i peva. Kako ti vladaš scenom, s obzirom da su tebi reflektori, nešto što ti je, ajde da kažem tako, prirodno okruženje, stric ti je naš kolega voditelj, Deki Pantelić, mama ti je bila balerina, ili tako? Jeste, da, igrala je u Lokicama. Tako je, otac ti je producent, jel tako? Indeksovog radio pozorišta. Ti si naša radijska koleginica. Čoveče, pa ti imaš sve predispozicije da tamo sve oduvaš. Da li je presudno ili nije, ne znam. Na sceni se zaista osjećam jako komforno. Prija mi je, lepo mi je. Drugačije nego sad ovako kad su gostovanje, intervju. I potpuno je drugačiji, ja moram da kažem, u slengu trip. Bina je jedno i tamo se zaista osjećam onako najslobodnije i uživam. Nemam tremu, imam uvek uzbuđenje, uvek se malo digne dijafragma, tako da gledaoci, prostite nam ako malo nekad u toku pevanja se nešto desi. Stvarno je veliki pritisak. Još ako je scenski nastup zahtevan. Jeste, pa mislim i live je i 3 minuta i brze su promene i to je sve živo. Mislim, u tome jeste čar. Ali to sve čini ovaj festival tim što jeste. Naravno, naravno. Tako da, ja se radujem toj sceni. Mislim, bit će interesant. Šta smo rekli za kraj? Druga je veča, koja je pod kodim rednim brojem nastupaš? Druga veče, broj 11, finale u subotu, ako budem imala sreće. Se nadaš da ćeš biti u finalu? Pa ja bih voljela. Prošle godine sam bila, mislim, zašto da ne? Ja ti to od srca želim i negdje mislim i da hoćeš. Hvala. Ako bude i 30% onoga što si prošle godine dala, ja mislim da hoćeš. Ma daću i više. Daću. Hvala ti na ovom gostovanju. Hvala vam.